Vinks su pronašle mapu beskrajnog okeana koja pokazuje lokacije sa sva tri stuba. Na zemlji, Vinks se bore protiv čudovišta đubreta koji je stvorio Triton i poražavaju ga. Ali Triton je pobegao, a Leila se zaklela da će ga zaustaviti za sva vremena. Proždrljivac. Pa, Ajsi, šta misliš? Lepo, zar ne? Veoma dobro. Moramo samo da uzmemo i ostala dva pečata. Sledeća stanica, stub ravnoteže. Čuli ste čoveka? O, čoveče, moramo da ukrademo još pečata. I da napravimo još haosa. Zvuči dobro. Šta da ti se tu ne sviđa? Wow! Šta je to? To je samo riba. Velika riba. Stvarno velika riba. Hej! Da li ste videle to? Ta stvar je upravo pokušala da me pojede! Vraća se! Nije najpametniji oblik morske hrane. Sestre, mećava! Svetliće munja! Tamna magija! To će ga naučiti da ne napada. Šta? Darcy, hajde! Beži od mene! Tritone! Kakva je to stvar? To je stvorenje iz dubina okeana. Proždrljivac iz Zambisa. Nezaustavljiv je. Poješće sve na svom putu. Stvarno? Peraje mu je slaba tačka. Ali sada ga ja kontrolišem. Vidite? Znaš, Tritone, ta stvar stvarno može nekome da pokvari dan. Što mi daje ideju? Selki! To će srediti one male pacove! Napred! Pronađi sve Selkije i proždere ih! Počni od stuba svetlosti. O ne. Moram da ih upozorim. Moram da upozorim Bloom. Danas imamo trening sa Kodatortom. On bi trebalo da bude najbolji majstor borbe u okolini. Volela bih da sam tamo. Savet kraljeva je isto tako važan. Možda je još i važniji. U pitanju je sudbina magične dimenzije. Moji roditelji su pozvali vladare svih kraljevstava na domino. I kraljevske princeze. Vas tri morate da budete tamo. Što postavlja veliko pitanje. Kako će se magična dimenzija izboriti sa Tritonom? Da li će se kraljevstva ujediniti da se bore protiv njega? Ili da li će svako kraljevstvo pokušati samo da se odbrani? Šta? Ne! Stvarno veliko pitanje je šta da obučem za ovu svečanost? To nije svečanost, Sela. To je politički skup i ratni savet. Dobro, zato razmišljam o žestokom. Wow!
malo previše žestoko, Stella. Izgleda da je tako. Mnogo je bolje. Stara škola. Ne, klasika. Hvala, Flora. Hajde sada da se bacimo na politiku. Kraljevi, kraljice, članovi kraljevskih dvorova, dobrodošli na domino. Proglašavam da sada zaseda savet vladara. Moraš da ostaneš u sred sređe, Skaj. Prvo, da poželite dobrodošlicu onima za koje smo mislili da su izgubljeni. Princ prestolonaslednik Nerej i princeza Tresa iz podvodnog kraljevstva Androsa. Svaka čast! Svaka čast! Bravo! Moja sestra i ja se zahvaljujemo našoj rođaci, princezi Leili i njenim prijateljicama, princezi Bloom i Steli, zato što su nas spasle. Draga moja braćo i sestre, moramo da odlučimo kako da se suočimo sa najozbiljnijom pretnjom po magičnu dimenziju od predačkih veštica. Sa Tritonom. Oritel i ja verujemo da je jedini način da ga porazimo da se sva kraljevstva ujedine i bore zajedno. Zašto treba da se ujedinimo? Heraklion je više nego sposoban da se sam odbrani. A? Zenit je također najefikasniji kada se sam brani. A da li iko od nas može da se nada da će sam poraziti Tritona? Solari, nije potrebna ničija pomoć da uništi to čudovište! Tata! Spremni? Napred! Šta? Sona, Desire, pogledajte! O ne! Prostreljivac! Svi, bežite odavde! Očekivale da vas vidimo. Trebalo je da treniramo sa Kodartortom. Šta onda radite ovde? Vidjet ćete. Dragovings! Ovde smo da se pobrinemo da to ne pobegne. Ali to nije običan zmaj. Ne, nije običan zmaj. To je divlji zmaj. Divlji? Potpuno neukroćen. Specijalisti, zauzmite svoja mesta, molim vas. Sada, devojke, kao što možete videti, ovo je divlje stvorenje. Nije zlo, ali će pratiti svoje instinkte. A njegovi instinkti su da odleti što pre može i da vas spali ako mu stanete na put. Vaš posao je da upotrebite vaše sirenik smoći da ga kontrolišete.
srećno. O, Bože. Pa, sve ili ništa? Wings, transformacija! Magične Wings sireni! Muza, vila muzike! Pokušaj ti. Budi dobra prema njemu. Oh, pa u redu. Dobar znaj. Neonski red! Pa to nije baš dobro prošlo. Ovo će biti dugačko popodne. Moramo doneti ovu odmah. Zašto već Tata, mislim da su Oritel i Marion u pravu. Moramo da se ujedinimo kako bismo pobedili Tritona. Ne shvataš, moja prelepa kćeri. Ti si tako mlada. Možda i jesam mlada, ali sam takođe i princeza Solarije i njena vila čuvarka. Znam o čemu govorim. Borila sam se sa Tritonom. Veoma sam ponosan na tebe, Stella. Tvoja hrabrost je čast za našu kuću. Onda, molim te, razmisli o tome šta govorim. Hoću, princezo Solarije. Hoću. Hej, Sky, drago mi je što si mogao da pobegneš. I meni, ali stvarno je teško osloboditi se Dijaspro. Posebno sada kada ju je moj otac proglasio specijalnim kraljevim izaslanikom. Znaš, ona pokušava da stane između nas. To se nikada neće dogoditi. Ja sam tvoj. Da li to zaista misliš, Sky? 100% mislim. Jer tako se i ja osjećam. Prinče Sky? Kralj Erendor zahteva tvoje prisustvo u savjetodavnom veću, vaša visosti. Hvala, kraljevi zaslaniče. Hvala, vaša visosti. Vidi, Bloom, poslušaj me i odustani pre nego što te Sky u potpunosti napusti. Za tebe sam princeza Bloom, Dijaspro. I nikada nećeš stati između mene i Skaja. Zato prestani da pokušavaš. To ti misliš, princezo Bloom? Bloom, čuješ li me, Bloom? Defna. Triton odlazi. Mogu da dođem do Bloom. Bloom, selki su u opasnosti. Opasnost? Kakva opasnost? Čudovište. Čudovište koje će ih proždreti. Gde je Defna? Blizu stuba svetlosti. Defna? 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 Da, čuli smo počinu. Kako to može ih sredite u svijetu? Ne znamo čemu se reče. Triton je opasan. Su krajnje sumnjivi. Može svašta da se desi. Ne možemo sada da odemo. U redu. Pokušali smo da mu pevamo, da ga urazumimo, nahranimo. Zmajevi su mesožderi. Da, gozba sa cvećem zaista nije uspela. Ne zaboravite da budete dobre prema njemu. Tako je, ismevaj nas. Pa šta je sledeće?
da su možda brkovi u pitanju. Ona je u delirijumu. Ne, pogledaj. Ne dozvoljava nikome da mu dodirne brkove na ustima. Veoma pronicljivo, Flora. Ako se približim, moći ću da ih uhvatim. Odvući ćemo u pažnju. Maju! Razdvojimo se! Imam ih! Hajde, narode! Samo napred! Bravo, Mjuzda! Dobro je, devojke, bravo! Bravo, devojko! Odlično obavljeno! Pa? Šta ste naučile? Pa svako stvorenje ima svoju slabu tačku. I? Jednom kada je pronađeš, možeš da ga kontrolišeš. Još nešto? Zmajevi ne jedu cveće. O! Zdravo, Bloom! Šta se dešava? Selki su u opasnosti! Bloom je rekla da su selki bili u blizini stuba svetlosti. Moramo brzo da se krećemo. Nadam se da su dobro. Zna da smo ovde. I neće da ode. Šta da radimo? Kada dam signal, raznesite tu gomilu stena. U redu, mi to možemo. Sada? Ne još. Čekajte! Sada! Plivajte! Brže! Hajde, čudovište! Pokušaj da me uhvatiš! Ovuda! Način da ga zaustavimo. Perkusivni udarac! Gledajte! Iz njega curi zagađenje! Triton! On ga je poslao na selkije. Moramo da mu pronađemo slabu tačku. Udarac geneze! Zaglušujući akor! Uragan Lotica! To je ono smešno perje na vrhu. Sve zajedno! I dajte sve od sebe! Jer to je jedna velika riba! Uragan Lotica! Udarac geneze! Zaglušujući akord! Desire!
Moramo odmah da napadnemo. Moramo da oslobodimo naše roditelje. Ali nećete uspeti. Moramo da se ujedinimo. Oformite savez sa jednom armijom koja će poraziti Tritona. Solaria će vam se pridružiti. Ako i druga kraljevstva to urade. Šta ti kažeš, Erendore? Ne. Heraklion će se sam braniti. Takođe i Zenit. Kako da se pridružim savezu koji ne postoji? I Solaria će se sama braniti. O, sve se raspada. Šta sada da radimo? Oskaj, molim te, urazumi svog oca. Pokušaću, Bloom, ali kada se jednom odluči, teško da će se predomisliti. Skaj je princ prestolonaslednik Herakliona. Mora da obavi svoju dužnost i sledi svog oca. Niko te nije pitao za savet, Diaspro. Šta god, otac te traži, prinče Skaj. Skaj... Proždrljivac je možda poražen, ali Triton je krenuo ka stubu ravnoteže kako bi uzeo drugi pečat. Samo Defna može da saopšti Bloom koja je prava opasnost Tritonovih dela. Da li će Bloom i Vinx prve doći do stuba?